Goslovnik je Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Mi imamo nekoliko tema za razgovor sa njim. Mi smo nedavno izveštavali kad su počeli radovi na izgradnji kanalizacije u izvoru i na zameni vodovodne mreže. To je samo jedna od tema. Imamo još da govorimo o aktuelnim temama u vodovodu. Daj se najprije osvrnemo na radovo u izvoru. Mi smo o tome izveštavali. Velike investicije u pitanju i to je jedno od sela u Pirotu koje dobija kanalizaciju. Pa ako dozvolite, ja bih se samo malo osvrnuo, znači možda par meseci unazad završili smo što se tiče vode ili vodovodne mreže ulicu Rozmarina i Vidorovsku i Sremsku. Taj posao je za nama, a ono što trenutno radimo, a imamo čak tri gradilišta istovremeno, izvor je samo jedno od tih gradilišta, znači u ovom trenutku se radi na zameni vodovodne mreže u ulici Vase Pelagića, radi se zamena vodovodne mreže Brelovački put, o tome ste već izveštavali, i u selu Izvore radimo paralelno i zamenu vodovodne mreže i izgradnju kanalizacije. Kao što vidite, tri ili četiri ekipe naše su angažovane, znači svo ljudstvo i sva mehanizacija koje imamo su na terenu, gledamo da iskoristimo ovo lepo i povoljno vreme, znači građevinska sezona, i da uradimo što više. Ono što ste rekli, selo Izvor će biti još jedno selo koje će dobiti kanalizaciju, znači pre toga smo imali Gradašnicu, Krupac, Poljsku Režanu, širimo tu našu mrežu, tako da eto, pokušavamo da i selo ima isti tretman kao što i grad, odnosno da ima iste uslove za život. I tu su bile informacije na javnom servisu, informacija misli da je bila iz Čačka, da se neki način građani upozoravaju da povedu računa o trošenju vode. Mi na sreću, to smo i ranije govorili, u Pirotu nemamo problema ni leti ni zimi sa vodosnabdevanjem. A ja to ne bih nazvao srećom, možda donekle jesu neki prirodni resursi koji nam stoje na raspolaganju, ali svake godine, ako je sušni period, skoro pola Srbije ima i to i veliki problema sa vodosnabdevanjem. Mi na svu, eto, neću, ja opet upotrebit ću tu reč sreću, to nemamo, ali zahvaljujući tome što smo uporno menjali vodovodnu mrežu. Znači negde oko 30 km vodovodne mreže je u zadnjih 10 godina promenjeno, smanjene su gubici, samim tim veća količina vode ostaje na raspolaganju našim sugrađanima. Ulažemo stalno, kažem, u savršavanju te naše opreme, da bude efikasnija, znači sve to daje rezultate, tako da ta količina vode kojom raspolažemo ostaje i na raspolaganju našim građanima. I stalno se ulaže, je li tako? Naravno, pa evo i sami ste izveštavali, ali bit će, nadam se, za mjesec dana možda i svečano otvaranje. Crpna stanica Brelovac privodi se kraju, jedna velika investicija od preko možda 1.500.000-1.600.000 evra, vidit ćemo koliko će cifra biti na kraju. Znači, to isto je jedna ogromna investicija, sve u cilju da se dobije kvalitetna voda i da se dobije dovoljna količina vode. Znači, kada govorimo o ovoj crpnoj stanici Brelovac, mi smo povećali kapacitet sa nekih možda 200 litara na 270 litara vode, tako da će više vode ići prema gradu. I ono što je najvažnije kad govorimo o tome, da će biti da na neki način eliminisano i zamućenje vode, je li tako? Da, čitava priča je bila vezana upravo za zamućenje. Ja sam ovo pomenuo ovako usput da smo povećali i kapacitet. Ali se nadamo, znači tamo kada dođe jesen ili ono u proleće topljenje snega, istovremeno padavine, znači da ćemo eliminisati taj problem i problem koji su imali pre svega svi oni koji žive u delu grada koji se zove Tijabara. Znači, mnogo je para uloženo, ali evo kažem, napravili smo, nadam se, jedan sistem. Ostalo još malo šminkanje, dotarivanja, automatika da se doteranja rad, ali kažem, nadam se da su ti problemi za nama, a moram da priznam da su to možda bili najbolniji problemi kada je u pitanju vodovod, jer kada pola grada, iako se to dešavalo svega nekoliko dana u godini, nema vode, ipak je to veliki problem. Eto, nadam se sa svim ovim investicijama i ulaganjima, kažem da su ti problemi iza nas. Ali, direktore, sledi jedna velika investicija, o tome sam isto govorili ranije, kad smo radili priloge iz vodovoda, to je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Znamo da je to jedan od uslova za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Velike investicije u pitanju, 10 miliona evra, možemo da otkrijemo informaciju više. Znamo da je ta priča aktualna već godinama, dokle se stiglo i da li možemo da računamo da ćemo dobiti ove pare od Nemačke razvojne banke. Pa ima tu nekih malih promjena, znači eto, napokon smo dobili uverenje iz Ministarstva građevine, pominjem ovo ministarstvo zato što čitav program KFE-a, Nemačke razvojne banke, ide preko državnih organa i preko ministarstva, tako da će i ova velika investicija opet biti, kažem, plasirana preko Ministarstva građevine. Znači, dobili smo informaciju, uverenje da će ove jeseni da se krene, znači, sa studijom izvodljivosti, sa pokretanjem projektne dokumentacije. Razlika između onoga što smo ranije pričali je da nam sada stoji malo više para na raspolaganju, bilo je 10 miliona evra, sada nam stoji na raspolaganju 14 miliona evra. Zašto 14?
Ne moramo naravno sve da iskoristimo, ali kažem ako bude uslovi onako kako mi to očekujemo, 95% donacije greote, ne iskoristiti sve to ili sav novac, a 4 miliona evra bi eventualno stajalo na raspolaganju za saniranje kanalizacije u gradu. Znači neke naše slabe tačke tipa Kozaračka, možda Šesti kolosek, možda još neki delovi grada, jednostavno imat ćemo dosta para da možemo da rešimo potpuno i kanalizacijnu mrežu kao što smo rešavali parama KFE-a vodovodnu mrežu. Pominjete kanalizaciju, mi smo svedoci ovih dana u Srbiji kad su bile i poplave, da mnoga naselja, mnogi gradovi nemaju ni vodovodnu mrežu, a kamoli kanalizaciju, a u Pirotu imamo 3 sela koje imaju kanalizaciju. Pa upravo tako, grad je potpuno pokriven vodovodnom mrežom, 99,9% kanalizacijonom mrežom, možda ima nekih par kuća negde na obodu grada ove koje nisu pokrivene. Opet, kao što smo rekli, želimo da gradimo kanalizaciju u selima, znači ja sam pomenuo ova 3 sela, da vam kažem, nisu 3 sela, znači Barić, Iflik i Gnjilan imaju kanalizaciju, tako da je to mnogo veći ovaj procenat i to su velika sela, živa sela, tako da tu priču ćemo mi širiti verovatno na kružnom toku, još ako bude zainteresovanih žitelja, meštana tamo, tu priču oko kanalizacije ćemo širiti. Ali, eto, ti su podaci koje čini mi se mogu da se mere samo sa najrazvijenijim zemljama Evropske unije. Nažalost, u Srbiji to nije tako, sve je to posledica neinvestiranja, neulaganja, a onda kada nastanu problemi, naravno da, eto, svi to nešto kukamo, plaćemo, ali evo, sad kada je lepo vreme, sad je trenutak da se radi. Godišnje investicije iznose koliko? A ono što vodovod godišnje odvaja, to je svake godine, to je negde oko 50 miliona i to traje već 14-15 godina. Znači svake godine smo uporno odvajali novac, investirali, ali smo se trudili, pošto ta sredstva nisu dovoljna za rešavanje ovih krupnih kapitalnih projekata, da uvijek imamo projekte i da konkurišemo kod odgovarajućih ministarstava kod Evropske unije. Znači mi smo već dobili 3 miliona evra za vodovodnu mrežu i to smo već upotrebili. Evo sad nam stoji 14 miliona evra na raspolaganju za kanalizacionu mrežu i za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Između toga smo dobijali sitnije, možda manje sume iz raznih fondova drugih i na taj način, kažem, uradili mnogo više nego što su naše realne ekonomske mogućnosti. Govorimo o vodovodu, govorimo i o gradu, ali smo, kažem, jednim istrajnim radom i uvijek spremni sa projektnom dokumentacijom iskoristili maksimalno sve što smo mogli što nam stoji na raspolaganju kada su financije u pitanju. I samo jedno pitanje za kraj. Famozna uredba o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru se odražava na neki način na vaš rad. To traje već godinama. Ima najava da će biti ukinuta do kraja godine, odnosno početkom iduće godine. Koliko u ovom trenutku vodovod ima, da kažemo, potrebe za radnicima i kojih profila? U ovom trenutku najmanje 10 radnika, govorimo o fizičkim radnicima, jer naš posao je vezan za teren. Govorim najmanje 10 radnika, a već smo pomenuli da imamo jedno već postrojenje ili crpnu stanicu Berilovac, gde imamo novu tehnologiju, gde će možda biti potrebni novi kadrovi. Evo pominjemo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, gde će biti možda potreban tehnolog i neke druge struke. Znači jednostavno u ovom trenutku ne možemo ni kadrovski, ni stručno, ni kvalitativno, ni kvantitativno da pratimo sve ono što mi želimo da uradimo. Ja se naravno da će ta uredba biti ukinuta, jer ona stvarno pravi velike probleme, pre svega u realizaciji naših ambicioznih projekata, a s druge strane opet imamo mnogo mladih ljudi koji čekaju posao i koji jednostavno ne mogu da ga dobiju, što mislim da je prava šteta. Nadamo se da će ova uredba, koja mislim da uopšte i nije bila dobra, da će biti ukinuta, znači trebalo bi valjda da se prepušti to javnim preduzećima ili makar lokalnim samoupravama da sve to kontrolišu. Hvala lepo. Gost Hronike je bio Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija.